Pozdrav svima, obraćam se u ime informativne službe Poštene partije. Dobio sam zadatak da neke stvari koje su se pojavile na našoj Facebook stranici da objasnim, a vezane su za javno saopštenje koje je izašlo, da ne bude nekih nejasnoća ili nedoumica. Evo, Poštena partija je izdala saopštenje za javnost povodom katastrofalne situacije u Srbiji. Dobro, neću sve ovde čitati i komentarisati, preći ću na neke najznačajnije delove. To da je Poštena partija ima jasan plan, to neko može da bude smešno, može da mu se sviđa ili ne sviđa. Uglavnom ovde su iznete neke činjenice kako bi to moglo da se ostvari, šta bi po nama trebalo da se uradi i moralo u ovakvoj situaciji. Sad ima tu nekih nedoumica, odnose se na da bi Poštena partija žrtvovala svoje interese, jer su iznad njih interesi građana ove zemlje, povukli bi se sa vlast prepustili stručnjacama. Mi smo pošteni, znamo državu mogu i moraju da vode stručnjaci, a ne šićardžije i sitne interesđije kao političari u koji sami spače. Poštena partija je svesna da je jedna politička partija, političari kao i bilo koji drugi političari ne bi znali da vode zemlju, ali zato znamo ko zna, znači stručnjaci njima bi prepustili da vode zemlju. U stvari im ne bi vode ovu državu, u stvari im ne bi prepustili, nego bi im ovde stoji, mi ćemo poslužiti da na vlast dođu sposobni, ali ćemo im tu uslugu naplatiti. Ukoliko bi dobili 2/3, kao što piše, poslanika u Skupštini, preuzeli bi apsolutnu vlast i u toj situaciji bi pozvali stručnjake da naprave vladu, a mi bi se povukli i naplatili bi im to. Zašto bi im naplatili? Zato što nema nauke za džabavno. Danas svi ti stručnjaci od kojih zavisi život u ovoj državi sede u nekoj debeloj ladovini ili spavaju ili služe političarima. To sve mora jednog dana da se plati. A danas sve njih leđa potura Poštena partija, znači izaći i potpisati za Poštenu partiju da izađe na izborima. Bilo bi jako smešno, ispali bi smešni i u svojim očima, a kamoli u očima drugim. To je, da se ne lažemo, blam. Oni koji budu potpisali, koji se usude da nas svoja nejaka pleća preuzmu taj blam, bit će debelo nagrađeni, što ću malo kasnije objasniti. Prema tome, ta naplata bi išla tako što bi ti stručnjaci, kada bi došli na vlast, počeli da ostvaruju neke prihode ovde, ova država ne bi se zaduživala kao sad 5, 10, 15 ili 50 milijardi ili ko zna koliko godišnje, nego bi počela da funkcioniše i samim tim bi se ostvarivali prihodi. Da bi Poštena partija mogla, da bi im ustupila uopšte mesto da vladaju, morali bi debelo da je plate to, a i to sve iz realnih izvora. To znači procenat od ostvarenih prihoda bi išao Poštenoj partiji. Ono što smo danas u deficitu, sutra kad budemo u suficitu, deo od tih para će ići Poštenoj partiji. To je što se toga tiče i to je ono što bi bilo najbolje rešenje. U slučaju ovde, u drugom delu se navodi u slučaju da Poštena partija pređe cenzus, u tom slučaju piše, bit ćemo apsolutno potkupljivi, glasat ćemo za svaki zakon, ako nam neko dovoljno plati, uzimat ćemo mito, koristiti sve moguće privilegije, bit ćemo beskrupulozni, kao i sadašnji poslanici. U takvoj, hipotetički gledano, u takvoj jednoj situaciji kad bi Poštena partija prešla cenzus i imala minimum bi imala 13 do 15 poslanika, možda i 30 ili 50, nije bitno. U svakom slučaju vlast ne bi preuzimala, niti bi ulazila u neke koalicije, ali bi podržavala određene zakone za koje bi im druge partije koje su na vlasti platile debelo. Uvek bi izneli, pošteno bi rekli koliko smo para od koga dobili i za koga radimo, ili koliko smo dobili radnih mesta za naše aktiviste i potpisnike. U stvari, za ovih 10.000 ljudi koji bi podržali osnivanje Poštene partije bili bi obezbeđene, mi bi naše glasanje svako uslovljavali da nam se obezbedi novac za one ljude koji su podržali osnivanje partije. Danas podržati osnivanje Poštene partije je sramota, ako je sramota, onda će jednog dana to biti naplaćeno. Ko tu sramotu podnese, bit će nagrađen i mislim da je to korektno. Što se tiče potkupljivosti same, znači jednostavno bi glasali za svaki mogući zakon gde bi nam dobro platili. Iznali bi koliko smo para dobili i od koga smo dobili. Evo, navešću jedan primjer, zakon, na primjer, o uvozu hrane koja sadrži GMO je gotova stvar i ukoliko se ove godine raspišu izbori, možda će to odložiti ili će pred kraj tih mandata legalizovati to, ali navešću ovde primjer kako bi to bilo. Dođe Kole i kaže, slušajte,
90 poslanika već ima, ja hoću da i vi glasate sa svojih, ne znam, nija 35, 40, koliko vas ima, ok, Kole, to će da te košta toliko, izađemo u javnost i kažemo, nama je Kole dao toliko i toliko miliona da mi glasamo za GMO. Onda bi se možda neko pitao, a što mi koji smo protiv GMO da glasamo, a što vi koji ste sada protiv i ovih partija i protiv svega ovoga ne podržite osnivanje jedne poštene partije, da izađeš na ulicu danas u Srbiji da pitaš bilo kog prolaznika da li je pošten, korektan, on će ti reći da je pošten, krasan, divan, pa kad ste već pošteni i krasni i divni, onda evo vam jedna poštena partija, pa glasajte. Či imate priliku da sprečimo recimo prodaju zemlje sledeće godine, da sprečimo prodaju izvora vode, da sprečimo uvoz GMO-a i niko glasat će za SPS, za Koštunicu Pospanog, za SNS štrajkače do jaja i ko zna za koga, a nećete za ovo. I onda će vam proći GMO, sve poslanici, sve će se kleti da ne bi glasali za taj zakon, a zakon će proći. Prema tome, mi ćemo jasno reći, mi nismo za to, ali ćemo glasati. Zašto? Zato što se ovde svi zajebavaju. Zajebavaju se političari, zajebavaju se stručnjaci, zajebava se narod. Niko ne vodi računa o ovoj državi. Svi spavaju. Prema tome, to mora da se plati. Ko će da plati, nemam pojma, ali mi ćemo uzeti deo prihoda za nas i lepo ovih 10 ljudi koji podrže osnivanje partije će biti zbrinuti egzistencijalno sigurno ukoliko poštena partija uzme vlast, a ukoliko pređe cenzus podelit ćemo onoliko koliko imamo. To je jednostavno naš plan. To je što se tog dela tiče. Navodimo lepo da sledeće godine počinje rasprodaja zemlje strancima, da će izvore vode pod koncesiju nekim stranim kompanijama i firmama, ući će GMO bez grča na licu, sve će to da se odigra mimo znanja javnosti. Jednostavno glasat će poslanici, niko neće znati koji poslanik je glasao i zašto je glasao tako. U Srbiji je najbolji posao biti narodni poslanik. Zašto? Dižeš ruku, primaš mito, baš te briga, niko ne zna ni šta radiš, ni koliko zarađuješ, nema niko pojma. Biti tajkun u Srbiji je danas malo zajeban. Zašto? A jebi ga, moraš da juriš pare, moraš da plaćaš političare, moraš da pratiš tokove novca, moraš... Političar ništa ne misli, samo diže ruke i zato smo se mi odlučili da uđemo u politiku. Naravno, svesni činjenice, koliko bi dobili 2/3 poslanika, da je to onda velika odgovornost i prema ovoj državi i prema ovom narodu, tad bi se ponašali drugačije. Protivno, ponašat ćemo se kao i svi drugi političari, samo ćemo to raditi jasno i bez grčana lica. Mail poštene partije, ko može da preuzme na sebe taj teret da ga nije blam i da se prijavi, ima jedna poštena partija će pokazati kakav je odnos političara prema ovom narodu. Konačno ćemo, ako budemo u prilici da uzmemo vlast, onda bi to radili stručnjaci i debelo platili. Oni su najodgovorniji trenutno za ovu situaciju. Znači stručnjaci, apsolutno najodgovorniji. Zašto? Evo i navešću primjer, jedan banalan. U urgentnom centru večeras da hirurzi kažu da neće da rade, došli bi i Dačić, i Vučić, i Kurčić, i Palčić, svi bi se skupili tamo da ih mole. Oni rade za 50.000 i primaju mi ko zna šta sve, na šta su sve spremni da ih ucenjuju. Bez njih se ne može. Tako se ne može ni u drugim oblastima bez stručnjaka koji danas služe ovim bezglavim političarima. Mi smo svesni te činjenice, mi bi im pružili šansu, ali bi im naplatili za ovo njihovo sedenje i njihovo bahato ponašanje. Mislim da je tu sve kristalno jasno u ovom tekstu kako bi mi primali mito, šta bi radili i to je poštena partija, informativna služba. Toliko za ovaj put. Vidimo se. Pozdrav.